Malo imiš si bar meni, a? Stalno meni. Da budem fresh. He, gde ste, deco? U šta ćete lepo da radite sad? Ja sam uvod. Da. Dvorište, prljavo, katastrofa. Odmah. Pa gde si, mali? Jesi dobar? Da. Ćao. Jesi mi dobro, dobrodošla? Dobro. E, digli ste ovo, krenuli ste, a? A. Ste krenuli da pušta sam. Evo ga, Stefano, ćete. Zovem Stefano. Da, zovi ga. Caki! Ču biti pozvana na svadbu. Pozovi me da budem kuma. Ja sam ja nesretnik, ej, to nema nigde. Dobar dan, dobar dan. Jesam čula, dobro. Ali nemamo srce ni... Šta nemate? Ni onu navlaku. Ni kantu? Ne, ni navlaku onu, da za onu... Nema, maco. Nemate? Nema srca. Kako, čupavo? Pa nema. Pa dajte ove kose. Nema ništa rundavo ovde. Pa ove kose veštačke. Pa... Nataknite tu. Više ni od toga im nije ostalo ništa, veruj mi. Raščupali ih u koko. A evo ti ovo. Šta radim s tim? U dupe da stavim. Si to tražila? Ma evo je lažovka donela, pogledaj ti ovo. Idije. Jej! E, vidi, kao da si mi donela 100 evra. Veru. Oni mi sad uhvatili jedno. Kao 100 evra da si mi donela. 500 dinara da skupite posle. Skupit ćemo muda Marijanova. Molim! Skupit ćemo, izvini. Molim! Rekao je Karić juče, obećao, ja sam dobila kozu. Evo tamo da skupit ćemo. To samo što si ti u pitanju. Dobro. Inače. Inače mi ne bi donela. Evo kako, dakle ti ima lepa metla. To smo ukrali kad je bilo otvoreno, mislim, ne znam ko je ukrali, kao mi smo ukrali kad je otvoreno bilo... Čist, ne mogu, brže. Kad je bilo otvoreno ono frizerski salon. Ostaće da peru ove lepotice. Ja ću da ga završim na pola, ono će... Lepotice grada. Uzimaju kredit za to, ne može. Molim? Gde si, ženo? Smrdi ko tvor. Šta radiš? Pa šta? Ne pitaj me ništa. O, majko mila. Kako? Ovo ne. Kako tako ostaje hranu? Matea, uzet će ti neko ova jaja. Prlja frižider, bože dragi. Ima šta ti usradila sve ovo? A gde si? Evo ti. Gde je onaj margarina? Ovo je vidjet margarina. E, čao, čao. Luks! Evo, Miki, ja stigla. Šta nije? Nisam ni vidio. Da. Dobro, dobro. Luks! Smrdi ko tvor. Gledaj to, sve prljava. Frižider mora se opere. Aj, dosta ti mala radiš. Aj, pusti sad druge da radi. Ne, ostavi to. Završim još ovo samo i gotovo. Ostavi. I lepa je, boli glava. I gledam je kako spava. Jaja ti pokrali. Pa kad brže bolje? Pa sad ste išli da kupite. Pa ne, to nam sam skuo bio. 25, ostalo mi je 17. Da, ovdje. To sve lepo da... Lepo da... Evo jaja. Stigo džogir, goco. I kako su ova jaja? 500 dinara. 500 kinti, a? Da, da. Vidite da li je. Sandra, ova jaja, bre, od Uskrsa, bre, šta je vama? Pa trebalo da baci još pre 3 nedelje. Na kapiju. Sad ću da bacim ja. Nećeš ti, sad će neko drugi. Oće, boli ga uvo. Bebice! Do pola, pa će onda neka druga da dođe samo da ga mune ovde dva puta i da kaže, čistila sam kuhinju. Nemoj, da. Nemoj, šta je ovo? Ima jaja neko da si baci. Samo ih prebaci u ovo. Evo, smrdi nešto ovde. Goco, evo ga Nenad, sad će Nenad to da. Sad ćemo da vidimo. Čije ovo jaje? Nemam pojma. Ćao, mala, gde si? Ovo jaje zna da smrdi. Moguće ima tu jaje od Uskrsa. E, kupila sam i ono za odmašćivanje. Ovo jaje je pokvareno. Čije daje, ne znam, ovo jaje nije dobro. Neko je stavio. I ove jaje sad ćete izbaciti. Ajde, dečko, jedan dečkić. Bebice! Gde mi je ovo? Je li tu Nenad, brate? Pa sad je bio tu. Evo ga, sad će doći. Čujete ovo. Kopa nešto ispod kreveta. Kopa nešto ispod kreveta, sad će. Prljavo, bože, bože. Vidi. Neki, uključite da se zaledio. Ne, dobra. Mora sad neko da se... Ne, brate. Da, prava, ja. E, gledaj ovo, brate. E, fino izgledaš da ti kažem, Miki. Ovo ja je samo se izbacio davde. Ali sam dobar, još. Baci samo u tamo, kod kapi. Kako si ti? Pa dobro, ovo djeca te nerviraju. Ne, još 53 dana. I gotovo. Karić me nervira. Evo ti vam. Da, uzmi to, desi na kapiju ta jaja.
Ne na kapi, nego bacite u tamo kanu. Čekaj, samo da im desu. Pa ne, na kapi odmah da možda se iznese, da ne bi tu stajalo, razumeš da se još smrdi. Eli si našao? Na kapi u tamo pa će one gdje iznesu. Evo ti odmah. Šta je bre, ovo je. Evo što? A ja je odustao sa staješ. Evo to, to. Bacu tako. Evo ovo smrdi. Da li moguće da neko... Sandra? Kuba jaja, bro. Šta je ovo kada? To je čist peške koji sam sačuvala. Men si, ja dajem svoj maksimum, bro. Sad može bacimo? Da. Pa dobro, stavi ga dole pa ćemo... Nisam ni znala da će da mi donesu. Čisto je to u domestu sve. A dobro onda. Možda će da ti treba za neko brisanje. Daj molim to ovde izašla mi bubica. Bubica? Sa uši što ide. Te to. Da ne bi mi nešto rekli. Da, da. Tako, neka to izbaci ovaj mali. Šta ima tamo gore? To tanjer samo ili ima prazan, a? Bože, sačuvaj. Sandra, pusti to sada, sad će oni to da rade malo. Razumiš? Sad će to ko niko nije radio, evo vidiš. I Sandra! I da sad ti radili. To je Mićin džoger koji sam uzela juče od Miće. Ali šta što ovako u kantu ostavite? Zato što je bilo u domestosu, stavila sam ga u domestosu, ali oni ga muljaju, čiste ispred kreveta i vrate ga tako. Dobro. Da, i stavi prljavu vodu. Ubio me jutro da mu vratim taj džoger. Da, moramo da mu vratim. Sad ću da ga operim, pa ću da mu vratim. Dobro, dobro. Kariću, da dala mu pare. Jeste pomerali te krevete oko kreveta da čistite? Jeste radili to? Jedan sam. Koje će? A? Oko kreveta? Jeste? Pa da svako diže svoj. A tamo Miljana. To treba sve da se lepo riba. Stvarno su garderoberi. Sandra je ceo garderober. Evo da jebote, Sandra, pičku mater. Sandra, jebote, šta ove druge rade u pičku mater? Ceo orman je i džakove pomjerala sve. Šta koji je sredila ne orman? Ona, sredila. Sve ubi se. I za kreveta. Ja mislim i za svakog kreveta da ima čudo. Razumeš? Gledaj, fleke. I za svakog kreveta ja mislim da ima čudo. Ma da. Svetsko. Što zatvorim malo prostor? Mugim, šta? Gledam, ovaj zatvorim prostor, tamo zatvorim prostor. Ko je tu unutra? Ma nema niko. Kad vidim gače po podu, ja popiznim. Vidiš, kakve su im... Pogledaj! Guzice i gače su im dobre. A znaš šta je najgore? Što uzmu to i kao malo kroz vodu i nastave dalje. A? Masno je. Kupali se evo i bacaj plaznu ambalažu, baci tamo. To je ništa što svi imaju. Ovde ko... Znači se raširi, staviš. Ovde smrdi kao Miki Ponija da je kupao ovde. Vidim, nego gledam šta je ono tamo. To je mensur. Joj, bebice, postavaš i... Opročam sve pa sad ono bih raškaš. A? Vidi džubreta iza kreveta. Šta te peškir tu? Nemam pojma ko tu. Ko tu baci, šta radi? Šta će ti da radiš? Ja ništa. Daj me. Ti su da siđe mi kaže nešto, ja vam rekao si se iš. Da ne kažem šta. Nemoj da bi. Totalno me ne interesuje. Nije dobio cigara? Ma i to, i boli me noga. Miki mi dobro. Nema cigara, nema ništa. Šta je ovdje se ponižavam? Šta će ti cigara? Ajde bre, Džeko, mani mi ti. Šta će ti cigara? Te se odvikneš ovdje ti je... Neću. Ja hoću da pijem. Hoću se drogiram, hoću požaviti. Ja to hoću. Ti to voliš? Kako ne kapirate? Ti to voliš? Da. Da. Ste upoznali gospodina Limuna? Ćao, Limuntus. Ćao, ćao! Kako vam se sviđa moja nova frizura? Dobro za promjenu, svaka promjena je dobra. Nekad promjena ide na gore. I, ali paziš na hlor da ti ne pozeleni to. Znači, središ malo za venčanje. Za venčanje, što središ frizura. Otkazala je mlada. Otkazala je mlada. Stvarno? Odbjegla nevjesta, Julia Roberts. Pa što niste promijenili partnera samo? Pa vidit ćemo šta će se mišljati, šta ću kod zeta na... Da. Ko gost. To trebalo bi. Ne bi ga dobar dan, dobar dan. Da. Znate ovo. Dobro, kako si ti? E, a vi ste u tonu, a? Da. E, mnogo ti lepo te gleda. Hvala, Džefa, znači mi. To meni kaži... Šantor. Pa li imaš to? Pa ima kareć. Imaš? Hoćeš da ti dam? Ne, za nju. Ali ja neću da, hoću to promijeniti. Se vratim ih malo.
Nemoj. A Džeho, znaš šta nemamo? Tuš bateriju. Vidiš kako ti je lepo. Vidiš, Džeho dolazi sledeći utorak, te bro, roze, ovo. Šta radiš, Mićo? Jel se kupao? Jesi je. Pocrneo si, baš te brigo. Evo me došla da vidim šta vi radite. Kakve bunkere pravite. Tu su im štekovi, tu su... Šoljice za kafu. Evo vidiš, niste čupali korov. Jao! Imam žuljeve, kunem ti se. Sve, pogledaj ovo. Džeko, naš siša je bilo ovdje ispred bazena. Ste čupali? Ja sam, pa ne mogu sve jebiti. Pa nemaš. I ovdje su Aleks i Nevena. Sad će one malo. Može i devojke malo da čupate travu. Dobar dan. Aleks i Nevena su čupale. Jesi, ja? Pa malo čupkave, da. Pa dobro. A ovo čije ovako? Šta? Ovo, od Irme. Irma piše. Pila kafu i jela i jaje bacila tu i ostavila. Ha, naravno. Ona za sve tu šolju koristi. I za klopu i za... Ne. Džehva, za svadbu ćemo da očistimo sve. Ja sam pozvana stara kuma da budem. Ja. Eto, riba, riba. Pa kako poštovanje jebe u mater? Gledaj ti. Gledaj. Gledaj. Vjerujem Džehva da ja nisam. Kako možete tu da sedite? Gledaj. Džeko, to... vidiš kako su iskusno sakrili da se ja to ne bi nikad... Pa lepo idete, regaj. Ribizla, ribizla. Opere to čistite, malo kuću sediš u lepo. Ovo je... Ovo je Džehva, draga, šta ti... Koli ovo? Ovo je jeo neko neki pasolj, a? Ma nemam pojma šta je to. Da. Evo imate i ovaj bulke ovde. E, bulke ne diramo, Gocu. Čupate travu malo, trebate to travu da počupate. Trebalo bi se. Pa, ne da bi trebalo, nego hoćete da malo uradite. Vi sedite pa lepo očistite, lepo vaš kutak za spoljni trenutak. Šta je ovo? Pa, Džekva, da ne izleti neki gospodin. Da ne izleti neki gospodin, rekao, paz. Imate štek, možete se zavuče, ti ne možeš. Da. Ti možeš, ti možeš. I tu možete sa strane malo. Da neće neki da izađe, a? Ti ne možeš. Leku patilo, vidjet ćeš Gocu gdje sam ja sve prošao. Znači, ruke su mi totalno bile u žuljima. Prošao si je. Samo ti? Ti i Miki. Ja, kakav Miki, Miki... Nije čupao? Ma kakvi. Sve je lepo. Kako kažete te da god su na moje učešće ove sezone? Perfekta si. Pa, odlično. 5+. Vidit ću da se promijenim šteta. Pa da ti kažem, bilo bi šteta da ne dođeš. Da te nema, trebalo bi ti izmisliti. Ovdje sam sve uz kuću. I s ove i s one strane. Ovo je, veruj mi da je ovo sad izraslo, ovo nije bilo. Ispred puba ovo. Sve sam bio počuo. Ovo ispred puba što je. Ovdje je sve uz... uz zid ovaj. Pa još ti ne ne... Viš, sjećaš tu kako je bilo? Kako to lijepo uzmete pa počistite ovu zelenu površinu, gle. Kako tako ne vole da radi? Gle, gače, aj kaži meni sad ti, lovu redu. Skinula gače. Irmine, bro. Irmine. Šta je stavila tu gače? Stavila, vjerojatno da je, nemam pojma. To je više uvrteno, kao da je skinula ovako gače. Da, da, tako je skinula. I to ono petom, znaš. Bože, bože, dragi. Pa ja ne mogu da verim. Dvorište je katastrofa, deco. Pa vidite vi to, bre. Jeste, nema šta. Katastrofa dvorište, bre. Kao ono Trnava Ružica. Gledaj, flaše, papiri, uloške, pasta za zube, čikovi, peški. Ovdje... Sad sam se vidi, sad sam seo da pokušim jednu i krećem na vas. Gledaj što je dvorište prljavo? Ne, čistili smo ga. Sad ćemo ga počistiti, počupali. Dobro, to što leže. Ja evo sam... Gledaj. Gordana, samo da popušim i krećem, bit će sve cak u baku. Slušaj, ti kažem. Nemoj da sumnjaš. Treba ova mlada deca, bre, jebem u matre, ali treba ti, Mića, to da radite. Nema veze, sad ću ja. Ovi mladi volu rep diščupaju, ceo dan leže i samo razmišljaju ko će koga. E.
A i mi smo dok smo bili mladi samo o tom razmišljali. Dobro. Lako sad mi to da kažemo kad ne možemo više. Pa dobro je. I treba i za to da budeš. Da. Ali treba i za kuću da budeš. Vidi, ja sam ovo očistio prošle nedelje sve cakom pakom opet su tamo... A ne, oni samo sede i prave tačka G6, da. Plan kako ćeš, evo, šta će, ja sad popušim i krećem prvo moje da sređujem i onda ovo sve će biti... Za... O, to mi gde su ti oni pačići? Pačići, otišli. Odlete. Ej, polupala sinoć Miljana staklo, znaš, pa mi to pa je radila, gospodi. Ne znam ni ona šta će radila. Tama našla sre, ali ne, znaš kako, ona možda jeste malo šiluba, ali nije glupava. Zna ona da ovaj nju ne voli, da je koristi. Zato ona to tako i odradila. Zna ona, Zolander? Pa zna ona da Zola kupuje mir, šta je s tobom ženo. Ej, ni ona a ovaj drugi glupava. Ne kupuje? Dobro, ovaj drugi nije normalan. Nije. Ej, vagu si dobio. Ha? I dobio si vagu da se meriš. Da, to mi poslala žena da mršavi. O, super. Ovde je Caki. Caki. Caki i Dalila. Uzdojte na svadbu. Pa ja stara kuma treba da dođe. Voc, ovo nema nigde. Muž i žena se ovaj, udaju žene, ali sa različitim partnerima. Ušli kao muž i žena, sad se ovaj ženi s drugom, a ovaj se udaje za drugom. A ovaj prošle godine bio sa Aleksandrom. Da, lebac te, ja zaboravio da je ovaj, a što je ovaj imao svadbu s Aleksandrom? Nije, Janjuš. Pa nije, imao je Janjuš, ali ovaj je bio sa ovo malo. Sve izmijenjali partnere ovde, ovde. Sunce ti poljubi. Frange, trange. Šeruju kondilome i... Jedan se, da, jedan se otego, drugi se protego, jedan se otego, drugi se protego. Boleščine. A, Bog te Boži. To, samo taj čošak tu malo. Sa, evo, odmah, samo da popušim. Da. Popuš nešto, sad sam pio sode, želudac mi nešto ne radi. Vidi ovo. A ko je ovo napravio? Ne znam, pa to da. Nemam pojma čije, ja ne pijem vodu. Ej, ovo sve. To ovi iz izolacije, počistit ću i to, sve ću to da sredim. E, jabuke su moje, to frnem kroz vrata dok jedem u krevetu pa bacim kroz vrata. Te jabuke, to su moje priznanje. Pa dobro, jabuka, jabuka sad nije. Jabuka je bio evo, gledaj ovo. Pas nije samo da ta vetar špulma. Ne dune. Pas da ne dune vetar, Gordana. Duna vetar, to je muški vetar. Da. Ja, gledaj ti ovo. Da li ti možda veraš? Odi vam. Moj bivši zet. E, moja god. E, moj ti mali. Pa ne, pa zašto ja sam tela da poludim, bro? Sam videla ko je šta je to što je. Pa je li moguće to da to tako... Pa ta... Hvala milom Bogu, Bogorodici i majke što sam bila ušla vodr. Sve prljamo. Si vidio? Jeste, tu su razvaljivali. Šta je ovo lajsno? Morate da očistite kazino. Lepo. Ovdje ne mogu da se otvore prozori, ne mogu. Kako? Da li mogu da se otvore prozori? Nema veze, vrata su vam otvorena, uči sad malo vazduh da se pročisti i tamo lepo... Ne može. Ne može. Očistit ćete lepo i dvoje tu, neko očiste to lepo, pa je... Viš, to sve ne pokupi lepo. Da, da. Sve da se to povaca. Šta je bre mina jebot? Kašlja. Grudobolja? Pa niste to čistili bre, ko zna koliko niste čistili ovde. Gledaj ova trava bre. Ja ne mogu, Goco, kunim ti se, evo, ajde, sad ćemo... Moraš sad da dođe neko počupa malo tu travu, to da sredi, bre, šta je to? Gledaj ovo. Te cigare, to... To ste lenji... Ne, tu daj... je Zola sad i Miljana, ne znam šta radi. A gle ovde! To oni, ne znam šta radi to. Gledaj. Napraviš karambol. Ajde, prebaš. To sedne lepo, da se rastrčite. Pa to da očistite kuću lepo. Nije ovde, znaš kako, ima stvarno ljudi koji, koji hoće da čiste. Ali kada vide da ovi drugi se totalno ne mori... Šta ti vidiš drugi? Šta ja treba da gledam šta drugi rade? Ja sam počela za sobom da čistim i to je... Sad drugi leže kao volovi, meni to smete, evo gledaj, igrate ove lopte, sve ste rascvetali ove džombe. To treba se pokupi, evo ove peškiri, vidiš ti to? Jeste. Sad ćemo da kažem. Sve zamišljaju da su nešto... Bitni da su nešto važni, da su neko i nešto. Ma koji ste kurac, bre? Ajde, deco!